Kod mene se u principu stvari jako teške brzo potiskuju. Tako da ja sam evo već drugi dan redovnog posla gde radim, dakle u Pirotskoj bolnici, i mogu vam reći da sam ja zaista sve događaje u Nišu i dešavanja ostavio tamo gde su i bili. Prošle nedelje dok sam imao tu pauzu, samo jednom sam se probudio i nisam znao gde sam. Da li sam u Pirotu, trebali da idem u bolnicu Pirotsku, ili sam u Nišu i da li treba da idem za Niš, ili sam već u Nišu i da li treba da idem u klinički centar. To se samo jednom desilo i hvala Bogu sad je potpuno ok. Vraćam se u tu, da kažem, normalu posla koji se ovde obavlja. To je onaj, da tako kažem, unutrašnji deo koji ste doneli od tuda i sad ga živite. Kasnije ću vas pitati i onaj stručni deo. Momo, doktor Milan Živić je stari i moguće da je to doživeo. Da li je kod vas mlađih nekako transformacija brža? Pa, ja bih rekao pre da je to vezano za strukturu ličnosti i za svaku individu ponaosob. Drugčije smo mi osobe i drugčije funkcioniše svako i u svom profesionalnom radu. Tako da ja ne mogu da kažem da sam sve to ostavio iza, jer se često pitam da li je moglo da se nešto učini i organizaciono i terapijski bolje, šta smo mogli da poboljšamo, šta smo mogli drugčije da rešimo. Imam nekako utisak da trebamo da budemo spremni za buduće neko vreme. I kompletno ovo iskustvo kroz tu prizmu i posmatram kao jednu ovako čvrstu lekciju koja će sve nas kao lekare da modifikuje i da popripremi za neke eventualne događaje. Ne daj Bože. Ne daj Bože, ali i u svakodnevnom radu, mislim, ja kao anestezijolog nemam to iskustvo kao doktor Živić. I mislim da ovo mene formira i kao anestezijologa u smislu odlučivanja, donošenja teških odluka. Nažalost, i naš redovni posao je skopčan sa takvim odlukama, nezahvalnim, svakodnevnim. Tako da mislim da sam tu sada malo bolje.